Za učenike od 1. do 4. razreda organizujemo osnovni model nastave, a to znači da uvek idu u prepodnevnu smenu. Odeljenja se dele na A i B grupe po azbučnom redu i sledeće sedmice se rotiraju po smenama. Znači A smena počinje u 7:30, a B smena počinje u 10:30, pa se sledeće sedmice rotiraju. Što se tiče učenika drugog ciklusa, znači učenika od 5. do 8. razreda, i njih smo takođe podelili u A i B grupe. Ponedeljkom, sredom i petkom u školu ide A grupa, a za to vreme B grupa prati online nastavu i B grupa ide u školu ove sedmice utorkom i četvrtkom. Sledeće sedmice grupe se rotiraju. Znači, sledeće sedmice B grupa ide u školu ponedeljkom, sredom i petkom, a A grupa utorkom i četvrtkom. Učenici koji su kod kuće danima kada je propisano prate online nastavu, to jest RTS nastavu, i naravno podrška naših nastavnika će biti takođe online. S tim što kada, naravno mi smo na početku anketirali roditelje koji žele da učenici, da njihova deca ne idu u školu, to jest da prati isključivo online nastavu. To je veoma mali procenat i ta deca će pohađati nastavu na daljinu, to jest od kuće će pratiti nastavu i dolazit će u školu da rade kontrolne zadatke, da odgovaraju i da popravljaju ocene.